Mnogo teško. Očekivan. Da? Očekivan. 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 Znaš kako, posle te serije pobeda, tih pet pobeda, sve je nekako bilo teret, sad treba da overimo sve to. Pa, ovo je odlična ekipa. Jeste, pa iskusna ekipa sa par stvarno kvalitetnih igrača. Oni su došli ovde da dobiju i njima je sad gušt da dobiju ekipu koja je dobila pet vezanih. Da. Tako da, mislim da smo opravdali ono, očekivanja. Bara što se tiče pobede, možda ne toliko što se tiče igre u prvom poluvremenu, ali u drugom smo popravili sve, pogotovo odbranu. Kao što sam rekao, najavi ključ je bila odbrana i želja. Tako je. To smo pokazali. Samo napred, majstore. Idemo dalje.